možeš. Pa i šta je problem? A problem je što te ja zamolim lepo, ti se meni drkaš. Zato što ne znaš ništa. Alo, ne znaš ništa hoću da radim. Vrataš zulup gde meni stoji hrana. Alo, ne treba stoji hrana kod ogledala, bre. Pa, brate, boli me briga. Boli me briga. Ajde, dođi onda kod mog kreveta, pa se šiši na mom krevetu. Alo, ja snešam na krevetu. Ajde, stani kod mog kreveta. Kao prvo, nisam... Ne sme se priđe, ne sme prozor, ne sme ogledati, ne sme ništa. Pa nemoj meni, matura. Alo, ne darim se... Samo zbog takvog ponašanja je zato što smo prijatelji, možda se posvađaš. Matura! Jer ja ne zvoljam niko da se izdrkava na meni. Pa ni na meni da se neko izdrkava te, bra. Ja sam ti lepo rekla, druže, nemoj tu da... Alo, ne znaš ni šta sam te... Ne trebate ni tu da se šišate, pa se šišate. Pa gde ja se šišamo? Šišate se, ovde nikad skoro ne pokupite dlake. Jednom nisam počistio od dlake. Sada nisam ne pokupio. Počistio od dlake. Eto, ne možeš. Ajde, vidjet ćemo. Šišan, tebra, nisam se ni šišao, jebote. Dve dlake sam skupio. Rečima sam ti rekla, Filipe, nemoj, molim te, tu se šiši. Tebra, ne šišam se, samo da srati... Ako si nervozan ustao, nemoj da si izdrkao... Ja sam ustao iz prnje, igram, pevam, tebra. Šta ti je? Ajde, hoću jednu, ja ti kažem opet, tu je hrana, ne da se derljaš na mene. Matura, nizgur, tu je hrana, brate. Gde je hrana? Ajde, gde je hrana tu gde sam stao, ajde. Gde je hrana tu gde sam stao? Ajde, gde? Gde je ovde hrana? Evo, gde sam ja stao? Ovde sam stao. I gde je ovde hrana? Ajde, gde je hrana, Janjuš, ovde, tebra? Gde je hrana ovde? Ko je brašno, brašno zatvoreno, brate? Ja sam ovde stao. Samo da vidim liniju, brate. Na Zulufu. Šta si stogledala, dolaziš kod mog kreveta? Nisam ja uzao ovde, došao se šišam cijelu glavu, brate. Filipe, nije bitno da li je jedna linija... Pa bitno je, tebra, ne mogu tri... Imaš milion drugih ogledala, druže, ti dolaziš kod mog kreveta da se šišaš, gde je prolaz ovolitski. Ti shvatiš. Matore, vidiš li gde je mašinica gde sam uzio? Jer ti vidiš, druže, da imaš preko puta jelo, vidiš da imaš vapu. Pogledaj, ja ne možeš te priđe kod ogledala tamo jeleninu. Aj, pogledaj realno, brate. Filipe, znači, ošte nisi realno. Sad ti odmjerno kažem. Ja nisam realno. Ja ti kažem, i to tvoje dranje na mene, razumeš? Samo možeš više da izazove bes u mene. Odmjerno. Marija, bra... Te zveze se tu izdrkavaš i jedeš gore. Izdrkavaj se nekog koga si se sviđa. Ja se ne izdrkavam, bre, alo, ja sam uzao dve sekunde. Zato sve izdrkavaš, druže. Zato što mi iznerviralo to, kuda sam uzao, kud imam kosu do ramena, još se šišam tu, jebote. Znači, šišate se svuda. Da duneš ovo ne želim, kapiraš? Znači ja bi uzao i duno biti na krevet dlake. Ne znam gde bi duno, šta bi radio, pojete što sviš. Ali brate, ali ti pričaš unapred kao da ću ja to već duradim 100%. Ali ja znam šta ćeš ti došliš na sebi i zulupit ćeš da šišaš celu glavu. Pa ja sam ti rekao, samo zulup sam teo linijicu jednu, alo, pola sekunde. Ja ti kažem lepo, znači volim te, nemoj ni da skraćuješ zulup, ni da se šišaš, ni ništa radiš kod mog krevet, jer stoji tu hrana. Eto. I tu je izdata nam i štek i stoji nam hrana i voće i povrće i prašuna i sve. Kao što stoji u većini iza kreveta. Ja nisam došao iza kreveta, matora, čuješ šta pričaš? Pa ne može, što nisi u pravu, brate. Pogledajmo gde sam stao, sad ću ti pokažem gde sam stao, brate. Nisam ni prišao uopšte Stočića, nego pre Stočića. Pa ne može, što znaš, zato što znaš što sam u pravu, brate. Samo malo, trudno. Zato što znaš sam u pravu, brate. Ne bitno je, brate, da li si šišao jedan zulup, da li pet, rekao ti, pičo, nemoj, molim te tu da radiš to. Znači, za moras ti si krenuo odmah da se dereš, to je poenta. Ja ti kažem da si to mogu da mi kažeš i na lep način. Zato što smo ovde prijatelje, ne da se dereš na me. Zato što? Ja mogu da se dereš. Zato što stajao iznad pločica, alo? Sada svađaš. Iznad pločica sam stao. Alo, matora. Ti si mi rekla kao da sam stao na tvoj krevet i došao se šišam. Ne, rekla sam da ti stao iznad je hrana. Ma koja hrana stao na pločice? Evo me zajebaš sad, brate. Me zajebaš, matora, da govoriš ono što nije bilo, brate. Gde je hrana? Nema nijedne hrana osim brašna koja je skroz do zida, brate. Ja sam pre Stočića stao. Evo me zajebaš da govoriš ono što nije bilo, brate. Druže, ima! Imaju dve šolje, ima njegova čaša, ima moja četkica za zubu.
Alo, to je na Stočiću. Alo, to je, dođi vam. Ajde, dođi. Što dalje? Čekaš tu i to je to. Neću da dižem sebi tenziju, neću se svađam s tobom. Lepo ti kažem, šišaj se svuda, kraći iz grupe, svuda nemoj da odiš kod mog kreveta i to je to. Ako ne možeš to da uradiš, posvađat ćemo se i kraj priče. Eto, to je to. Još jedno, predragano jutro u zadruzi. Lepi moj, da li još tražiš sme u njoj, navike ti poznaje.